26. festival evropskog filma Pavić. Od 20. do 26. jula. Preko 130 filmova u 13 selekcija. www.pavićfilmfestival.com. Danas razgovaramo sa gospodinom Miljanom Krekom Kljakovićem, dobitnikom nagrade Aleksandra Livka za izuzetan doprinos evropskom filmu. Gospodine Kreko, gospodine Kljakoviću, vi ste zapravo prava definicija tog objašnjenja nagrade Aleksandra Livka za doprinos evropskom filmu. Stičem utisak da ste mnogo ostavili evropskom filmu. Evropski film vam je to vratio onom nagradom Evropske filmske akademije, tada se drugačije zvala, za delikatesnu radnju. Šta zapravo za vas znače nagrade koje dobijate? Pa znači, te nagrade su uvek normalno dobrodošle, pogotovo kada neko kao ja stasava u tim godinama i kada počinje se bavi u stvari scenografskim poslom. Dok sam bio mlađi, značili su mi mnogo više normalno nego danas. Ja sad u ovim poznim godinama, kada već pokušavam i da nekako završim karijeru, one nisu toliko bitne koliko su bitne za afirmaciju same filmske scenografije. Jer filmska scenografija je uvek nekako gurnuta i skrajnuta na margine filmskih dešavanja i tu nastaje najveći problem. Ljudi u filmskoj scenografiji ne znaju baš puno, bar u našem okruženju. Znate šta, ja sam počeo sa filmom Gorana Markovića, kada smo svi stvari, ta generacija neka, Goranova, ja sam nešto malo mlađi, počela da radi na filmu. Tako da je taj prvenac film u stvari učinio svoje. Meni se taj posao scenografa ili uopšte filma učinio vrlo interesantnim i zato sam na tom poslu i ostao. Ali nije to samo bila ljubav prema scenografiji, jer ja u tom momentu kad sam radio filmsku scenografiju nisam ni znao šta to znači u stvari. Ali ta bliskost kamere, glumaca, važnih ličnosti, prijatelja i svega ostaloga, činila je u tom momentu posao mnogo interesantnim. Do kasnije, radeći na filmu, nisam u stvari naučio i saznao u suštinu filmske scenografije. Kako ste učili scenografiju? Kako se zapravo nauči? Pretpostavljam kroz rad, konstantan, ali da li ste imali neke repere, da li ste gledali dosta stranih filmova gde je scenografija više dolazila do izražaja nego u jugoslovenskom filmu? Znate šta, scenografija se uči u hodu i to je jedini način da je naučite kako treba. Sigurno da sam gledao dosta filmova u tim danima kad sam stasavao kao scenograf i da sam pratio dešavanja u kinematografiji, baš što se scenografije tiče. Ali je scenografija se stvarno taj zanat, da tako kažem, uči se direktno na filmu. To je najbolja škola za scenografiju, raditi sam film. Dosta ste filmova radili, što u jugoslovenskom filmu, pa u srpskom, što u Evropi, što u američkim produkcijama. Šta vam je predstavljalo najveći izazov? Je li ima jedan film ili dva ili tri gde ste se najviše mučili, gde ste najviše znoja prolili? Znate šta, nijedan film nije bio lak. Nema lakog filma. Pa čak da je i najmanji, nije lako uraditi i praviti posao. Ljudi imaju potpuno drugo viđenje filmskog zanimanja, da tako kažem, jer nisu u filmu od početka do kraja. Mi koji se bavimo filmom to znamo vrlo dobro koliko je težak put, naporan, pun stresova i svega ostaloga. Ljudi obično razmišljaju, kad razmišljaju o filmu, razmišljaju na jedan poseban i drugačiji način. Tu su crveni tepisi, tu su lepe večere, tu su izlasci, bazeni i sve ostalo. Međutim, sve je to pogrešno, razmišljanje o filmu. Film je jedan vrlo stresan, naporan i dugotrajan posao. I kompleksan, zahteva angažman velikog broja ljudi.
Pa kako da ne, mislim, tu je, zavisi normalno od veličine, da tako kažem, filma i kompleksnosti njegove. On iziskuje vrlo veliki broj saradnika. Da biste realizovali jedan veliki dekor, vi morate imati veliki broj saradnika koji učestvuju u tome. To je jedan lanac koji je povezan i bez koga se ne može uraditi. Možete, ono što sam stalno govorio, možete vi biti odličan scenograf sa neverovatnom bujnom maštom, sa neverovatno dobrim skicama i sve, ali ako nemate ekipu da sprovedete to sve što ste zamislili, neće biti posao dobro urađen. E, upravo ste mi dali šlagvort za sledeće pitanje, a to je što ste dobro zamislili, rekli ste. Vaš kolega, dobitnik nagrade Aleksandra Livka, Zoran Simjanović, je ovdje na konferenciji za novinare govorio o tome koliko mu je značajno da kad već reditelj i scenarista piše scenario, da se uključi u rad na filmu i da već tada počne da smišljava muziku. Kada se vi uključujete? Kakav je zapravo vaš način rada? Pa znate šta, jedan od prvih autora koji se uključuje u pripremu jednog filma je scenograf. Scenario postoji već sam po sebi kao zadata tema. Prva i osnovna stvar je razgovor sa rediteljem i uključivanje scenografa da bi se mogla napraviti neka, da kažemo, koncepcija samog filma. To je vrlo važan moment svakog filma. I to je, scenograf je jedan od prvih ljudi u toj autorskoj ekipi na tim različitim novima koji se uključuje praktično u jedan film i ostaje do kraja filma. Posle toga šta sledi? Izrada skice ili kako? Znate šta, obično, to je vrlo kompleksan posao, zavisi normalno sve od veličine filma i od obimnosti, da tako kaže, posla. Sigurno da posle prvih razgovora obavljenih sa rediteljem, vi stvarate i počinjete da realizujete neke idejne skice, da pravite nešto što vam prolazi kroz glavu i što vaša mašta može da stvori. S tim skicama praktično počinje širenje tog kruga autora, ljudi koji ulaze u film jedan po jedan. Normalno, direktor fotografije, ne znam, kompozitor i tako dalje i tako dalje. Tu se stvara jedan krug ljudi koji učestvuje u stvari u diskusiji, razgovoru o koncepciji samoga filma, scenografskoj koncepciji samoga filma. I normalno da na neki način svi ti ljudi pomažu scenografu koji kasnije realizuje filmski dekor. I zapravo pun proizvod vaše mašte jeste izgradnja te scenografije, pretpostavljam da. Apsolutno. I to je taj sada sledeći korak kada počinje da se realizuje ono što ste dogovorili. Kad ste koncepciju napravili scenografsku, vi krenete u realizaciju toga. Za tu realizaciju je potrebno veliki broj saradnika, normalno da zavisi od veličine dekora i svega ostaloga, ali tu se uključuju raznorazni scenografi, novi art direktori, asistenti, pomoćnici, arhitekti, scenografi opreme, jedan veliki, veliki broj ljudi koji u vašu ideju razrađuje i sprovodi do najsitnijih detalja. Zapravo, vaš sektor kojim vi rukovodite je najbrojniji na filmu. Pa skoro da jeste, sve zavisi od, znate, mislim, zavisi od veličine dekora i od svega. To jeste uglavnom, kad je veliki posao u pitanju, onda je tu stotine ljudi. Stotine ljudi saradnika, bukvalno. Da, i vi kada radite na nekom filmu, jeste vi sve vreme snimanje na lokacijama? Znate šta, ja sam do one mere kada reditelj usvaja objekat, do tada sam dužan da budem na objektu i da predam, da tako kažem po znacima navoda, objekat za snimanje. Kada predam objekat za snimanje, obično idem unapred, sačekujem ponovo ekipu, predajem objekat i tako sve do kraja filma. To je neki, ajde tako kažemo, neko pravilo koje postoji, nepisano na filmu. Kako vam je bilo intimno da oživite Veneciju? Pa znate šta, ja uvek takve poslove pre svega volim, jer su to veliki izazovi i tu je, ja uživam u takvim poslovima. Znate, Veneciju je, mi pre svega s tim filmom nismo mogli ući u pravu Veneciju i snimati, jer je 15. vek bio u pitanju, problem je bio turističke sezone, izmenjeno je dosta tih zgrada, kanala i svega ostalog. Bilo bi izuzetno komplikovano da smo praktično ušli u Veneciju i snimali tamo. Prosto bi bilo nemoguće. Ja sam u stvari inicirao tu ideju da se Venecija gradi u Luksemburgu. Stavilo se sve na papir, uradili smo sve predračune koliko bi moglo da košta ukoliko bi deo Venecije pravili
ali bi bili sigurni da smo onda u Veneciji 15. veka i ne bi imali problema sa kompjuterskom animacijom koja bi možda kasnije došla i izmenila nešto tako dalje. I kad se to sve stavilo na papir, producenti su definitivno shvatili da je bolje graditi i praviti. Za mene to bio veliki izazov, jer je to pre svega traganje za elementima dekora iz 15. veka i tim nekim istorijskim stvarima koje su vrlo bitne ako hoćete da napravite repliku onoga što je bilo u to vreme. Znate, to je jedan mukotrpni posao, jedan dugi proces traženja, konsultovanja arhivistike, ne znam, knjiga, fotografija, gravira, svega onoga što može da vam pomogne u tom momentu, tu se skuplja i od toga se kreće u realizaciju i pravljenje dekora takvog filmskog. Jeste se vi ipak u to vreme vratili u vreme renesanse koja je bila bujanje i kulture? Apsolutno, ali svega. Znate šta, nije samo to, nego je problem isto veliki osmisliti prostor koji će biti interesantan za snimanje. Jer je to bio veliki kompleks, Venecija je bila veliki kompleks, a onda smo u toj Veneciji, dok smo je gradili, smo na milion drugih problema. Jeste važno svi ti elementi o kojima sam malo pre pričao, sakupljanje te arhivističke građe i svega ostaloga, to je vrlo važno da biste napravili istorijski tačno sve ono što treba, ali jedan od bitnih elemenata je osmisliti pozicije svega onoga što bi ušlo u film. A onda kada to osmislite opet, eto, slučajno nailazite na drugu vrstu problema. Nama se desio jedan veliki problem u Veneciji dok smo gradili. Sećam se da smo taj objekat, taj prostor praktično našli na između nekoj staroj fabrici Čeličani koja je bila dosta velika i ima je unutar Čeličane ogroman prostor slobodan. Mi smo sondirali teren svuda i da vidimo šta se dole nalazi, da li postoji neki problem kada budemo počeli da gradimo našu Veneciju. Na jedno stotinu mesta je sondiran teren, ništa nismo naišli. Kad smo počeli da kopamo kanale, naišli smo na ogromne betonske blokove, to neki verovatno su bili temelji nekih visokih peći i nismo bili u mogućnosti da Veneciju tu napravimo. I javio se ogroman problem, šta sad? Menjati lokaciju nemoguće bilo jer nismo ni imali takvu lokaciju. Krenuli smo ovde da radimo, već iscrtano je tehnički sve i onda sam došao na ideju da jedina pomoć, da celu onu Veneciju koju ste videli na materijalu koji je juče bio prikazan, digli smo na 2,5 metra. Tako da je cela ona Venecija bila podignuta na 2,5 metra, a na ti 2,5 metra smo, u te 2,5 metra smo gradili kanale i sve ostalo betonirali, pravili. I tako smo praktično izvukli taj dekor iz problema. Ja mislim, interesovanje za Muhameda nije postojalo na zapadu. Možda nisu ni oni hteli da ga prikažu na zapadu. Jer to je film koji govori o religiji koja je vezana za područje gde smo ga i radili i snimali. Tako da mislim da oni nisu imali tendenciju da ga prikažu bilo gde u svetu, osim u zemljama koje su te religije. Tako da je taj Muhamed, ja sam ga pratio sve vreme dok je bio montiran i sve ostalo, koliko god sam mogao, i na kraju sam došao do kopije Muhameda, koji je vizuelno fantastično izgleda. Čak sam došao do kopije sa našim domaćim titlovima, ali on nikada nije dat u distribuciju u Evropi. Ali ono što sam ja video u tom filmu, čak sam i tebi dao taj film, možda ćeš ga pogledati jednoga dana, to je snimao i čuveni Vittorio Storaro, trostruki Oskarovac, jedan od najboljih snimatelja na svetu, to je fantastično. To je nekako, ajde tako kažem, najveći dekor koji sam ja u poslednjih 20, možda 5 godina video na prostorima i Evrope i Amerike. To je ono zlatno doba Hollywooda, ajde tako kažem. Vreme Cecil DeMille i tako dalje. Zašto? Zato što je pravljeno, to je 3 godine su mi radili taj film. Taj film je, građene su Meka i Medina 6. veka, gde nije bilo nikakvih pisanih tragova kako je to izgledalo i kako je bilo. I gradili smo je dosta dugo, ali na 120.000 metara kvadratnih dekora je napravljeno. To je fascinantno, mislim, to stvarno. Da ne pričam o Medini, drugom gradu, da ne pričam o sirijskom delu
odnosno Bosri manastiru koji u to vreme hrišćanski manastir postojao i tako dalje. To smo sve pravili, sve gradili, sve interijer, sve što je, se vidi u filmu, sve je pravljeno i građano. Ali, oni su imali želju da taj dekor ostane i da pored tog grada i Mekke i Medine naprave hotele i da im ta dva grada služe kao turistička atrakcija. To je vrlo dobra ideja bila, ne znam da li su hoteli napravljeni, ja dok sam bio tamo, oni su već planirali terene i sve ostalo. Dok sam ja bio tamo, nije to početo, ali sam čuo za taj plan, imali su želju da taj dekor ostane sve vreme. On još stoji tamo i kada gledate sa Google Earth-a, možda nađete, vidite dva grada u sred pustinje. Neverovatne veličine. Ja se vama divim, pravite gradove, neverovatno. A danas neke vaše kolege sede za kompjuterom, klikću i naprave te gradove, 120.000 kvadrata, a vi to napravite u realnom prostoru. Da. Šta mislite o toj kompjuterskoj scenografiji danas? Znate što, kompjuter, ja nisam protiv toga kompjuterske animacije niti scenografije. To ona pomaže svakom scenografu, normalno ukoliko je na pametan način, ajde da kažem, upotreb. Znate, ona ima svojih prednosti da se velike dekori ne grade, da se sve usta veza i konkretno veza kompjuterske animacije realnog dekora napravi što je bolje moguće. Međutim, ja nisam od tih koji voli da barata sa kompjuterskom animacijom, jer uvek vidim grešku u tome. Zašto? Zato što ima vrlo malo tih firmi u svetu koje rade kompjuterske animacije perfektno. 90% svih tih firmi koje postoje, pa i kod nas već ima, rade vrlo loše. Tako da se ta granica, na toj granici između dodira realnog dekora i tog fiktivnog, da tako kažemo, izmišljenog, islikanog dekora, ta granica se uvek vidi. I to je problem što onda iluzija filma potpuno pada. Ako je to loše urađeno, odjedan puta vi gubite iluziju pravu filmu. Retko je da se desi da u filmovima to dobro izgleda. Ja sam od onih scenografa, možda starog kova, koji voli da gradi što više i što je moguće više. A sve ostalo, ako baš treba, da se animira. Tu je jedan problem, jer kada radite tu kompjutersku animaciju, to ona se radi obično u postprodukciji. Kasnije, znači kad je film završen. A kad se film završi, vi kao scenograf više niste u kombinaciji i ne radite više taj posao. Znači, neko to radi kasnije bez vaše kontrole. Tako da se tu dešavaju veliki problemi i, kažem ti, ta granica realnog dekora i tog nekog izmišljenog, fiktivnog dekora uvek se vidi. Da li imate vremena u poslednje vreme da gledate filmove? Šta gledate? Šta vam privlači pažnju? Pa znate šta je ovo, došlo sam na film festival, nisam vidio ni jedan film. Ovoga momenta se stvarno odmaram, zato što sam godinu dana proveo sa Barry Levinsonom, njegovim novim filmom u Mađarskoj i u Sjedinjenim Američkim Državama. To je bio veliki projekat njegov, tako da sam za tih godinu dana koliko sam bio na projektu, nisam uspeo da vidim praktično, ajde kažemo, nijedan film, ozbiljno da sam ga gledao, da sam seo i da sam uživao. Jer je to bilo toliko posla da sam radio 24 sata, maltene, subotom i nedeljom, da bi stigao da uradim sve te dekore koji su bili potrebni filmu. A to je vrlo potresno vreme nacizma, je li tako? I vreme posle Drugog svetskog rata. Da, to je tačno. To je period, je raspon, vremenski raspon od 42. godine. Počinje sa nacističkim logorom Auschwitz, Javorcno, Poljska i tako dalje. I sve ide do 63. godine, Amerika 63. 50. 63. i tako dalje. To je taj vremenski raspon o kome film govori, u kome se dešava ta filmska radnja. A mi smo 99% stvari slikali i snimali sve u Mađarskoj. Znači pravili ste New York. I u interijere i eksterijere. Kako izgleda praviti New York ponovo? To je fenomenalan osjećaj. Pa znate šta, mislim, svaki dekor koji je, se ozbiljno zamisli i razmisli, kad se o njemu ozbiljno razmišlja i kad se ozbiljno zamisli i kad imate ideju kako ćete ga napraviti, on uvek izgleda dobro. Znate, to je naš posao scenografski,
Prema tome, meni nije bilo problem napraviti New York 60. godine. Od početka do kraja sve je teško, nije lako. Znate, prvo to osmišljavanje prostora, šta je scenografija? Scenografija je osmišljavanje prostora u kome se dešava konkretno za film, filmska radnja. Znači, vi morate da osmislite prostor ukoliko ga gradite i pravite i da ste zadovoljni s tim što ste osmislili, da on bude dovoljno interesantan i dobar da bi služio filmskoj slici. E sad, kad se to već osmisli na neki način pomoću nekih skica, crteža, zabeleški ili tako nečeg sličnog, vi morate to da sprovedete u delo. To je drugi stepenik i drugi komplikovani proces. Vi to ne možete sami sigurno da uradite i da iscrtate ukoliko je dekor 120.000 kvadratnih metara grad. Ali onda skupljate i imate saradnike koji vas prate u tom poslu, arhitekte, crtače, i oni razrađuju sve te crteže normalno uz vas, vrlo blisko sarađuju svi ti ljudi, jer drugče ne može da se pravi. Ne mogu oni da izmaštaju neke druge stvari, nego vi kontrolišete, ali imate svoje saradnike, asistente koji to sve rade. Kad se to završi, taj deo posla, taj, da kažem, tehnički elaborat koji je spreman za realizaciju filmskog dekora, nastupa realizacija tog dekora. A u toj realizaciji učestvuje strašno puno ljudi različitih profila. Od stolara, gipsera, ne znam, bravara, radnika, običnih svega. Ako je dekor veliki, ja sam konkretno na Muhamedu, verovali vi ili ne, imao po 1000 ljudi. Ogroman broj. Znate, vi morate da imate jednu neverovatnu, pre svega, maštovitost da bi to osmislili. Onda jednu neverovatnu koncentraciju da to sve što ste osmislili u glavi bacite na papir sa svojim saradnicima, crtačima, ljudima. I onda da sve to iskontrolišete na licu mesta tamo gde se gradi i pravi. A to je veliki posao. To je veliki posao. To izgurati i napraviti to... Ja ne znam, mislim, ne mogu da ga uporedim ni sa kakvim drugim poslom, jer znam težinu ovoga posla, nezamislivo teško. Možete vi da pustite i da prepustite možda da vam asistenti vode posao, ali onda to nije to više. I onda vi niste zadovoljni sa tim poslom i niste isterali sve ono što ste hteli. U domaćim uslovima, kod domaćeg filma, scenografija je uvek ono gurnuta sa strane i o scenografiji se ni ne piše, čak se ni ne govori. Zašto? Zato što svi ovi filmovi koji se snimaju, snimao sam i ja takve filmove, mislim, svoje vremeno ja sam radio ovdje. Zato što filmska scenografija maltene na domaćem filmu i ne postoji. Ako kažem ne postoji, možda je pregruba reč, ona postoji u svakom filmu i sve filmska scenografija, sve ono gde se dešava filmska radnja, ali ona nije toliko bitna i važna za sam film kao u filmovima koji su, na primer, tematski vezani za epohu. U tim filmovima se scenografija i tekako dobro vidi. I ona je jedan od vrlo važnih elemenata svakog filma. Savremena priča i savremen film, vi možete da izmaštate razno razne stvari, možete da date pečat scenografski nekom savremenom filmu, znate, ali to je vrlo teško i to je vrlo veliki problem da se scenografija prepozna kao važan element jednog filma. A u ovim filmovima o kojima sam govorio, istorijske teme i sve to, to se scenografija vidi. Vidi se kao možda i glavni glumac. A ja sam najmlađi od svih njih, nekih više i nema, ali je. Jeste to beogradski krug scenografa, da tako kažem, eminentnih doajena filmske scenografije koji su radili i velike i male filmove, ti znaš i sam. Domaći filmovi su uglavnom bili, što se tiče scenografije, nedovoljni izazovi možda za sve te ljude koji su izuzetno jaki i dobri scenografi. Ali se u to vreme u Beogradu i u Jugoslaviji bivšoj radilo strašno puno koprodukcija, da, velikih filmova na kojima su ti ljudi, vrlo važni scenografi, stasavali.
tu su bili dugi brodovi, tu je bilo, ne znam, Marco Polo, to su bili filmovi koji su ogromni dekori bili, jedan od poslednjih koji ja pamtim bila je Mama Lucia, New York, ne znam, iz epohe perioda, Boris Godunov, ne znam, Povadis. Tad se radilo i na tim filmovima si mogao i da učiš. Svi su oni stasavali na tim filmovima. Oni jesu imali production dizajnere ili art direktore ili kako će scenografe koji su dolazili sa strane. Ali oni su učili tu posao i zanat na najbolji mogući način. I zato su oni postali i veliki scenografi i su svemu tome učestvovali. Da su samo radili domaći film, možda ne bi bili to što jesu. I kada je to stalo, i kada više ti koprodukcija nije bilo, i kada se sve svelo samo na domaći film, tu je scenografija pala. I to je najveći problem. I ta mlada generacija, mislim da ni ne zna šta je scenografija. Filmska scenografija prava. Da. Sada više te generacije nema, a i nema takih filmova na kojima neki mlađi ljudi mogu da uče na pravi način šta je scenografija. I tu je najveći problem. 26. festival evropskog filma Pavić. Od 20. do 26. jula. Preko 130 filmova u 13 selekcija. www.pavićfilmfestival.com